Znači, snimam edukaciju kako treba od prilike da se ponašamo, radimo i tako. Evo, ja sam noćas na internetu radio, cijelu noć sam radio. Šta je moja bila zadatak večeras? Bio je zadatak da meditiram i da se kontrolišem i pripremam mozak za pisanje pisama predsjedniku Kine i još par predsjednika, ne bili 8.000 eura dobili na 25 godina da vratimo kroz rad. Da bi se naša ekonomija podigla, da ne bi jedni drugima, on je kriv za ovo, on je kriv za ono. Mi treba da naučimo jednu osnovnu lekciju, a to je broj jedan. Ko napravi na državnom poslu, državni posao, znači platu, dve greške, 100%, nema više u državnim jaslama da već, nema, pečat u knjižice nema. Ko hoće ličnu kartu u Srbiji, bez tri zasađena drveta i slike da su oni se primili drveća i potpisa dva svedoka da su sva tri drveta primljena, zašto su svedoci plate kaznu, a kaznu odrediti 50 eura po drvetu, pa da viš kako će sadi drvo, tri drveta dok ne zasadi, ne može dobiti ličnu kartu. Ne može dobiti vozačku. Obavežeš ga s nečim da ne može dok ne. Zašto? Zato da bi bili bogati kiselnikom, jer su ozonske rupe išupljene i naučnici treba da rade u cilju. Ja ne znam ko je u naučnicima tamo, ali ja moram tamo ekipu malo prečešljati, da im šta se tamo dešava. I obrazujem naučnici, sve znam, kažu nemam pojma. Pa ko treba da ima pojma, brate, mili, mislim, nemojte se zezati, mislim, zemlja Nikole Tesla i naučnici nemaju pojma. Pa naučnici mora da znaju, kao i ova ekipa što je napravila za 2 miliona eura, napravila auto koji akumulira akumulator od ne znam koliko, 4K, 5K, akumulira energiju verglanja, dvojice verglaju, pa se kako verglaju, rukama, ne rukama, ne nogama. E sad podesi se, čiji organizam napravi se i nožno i ručno. Sve to može da se smisi, ja, pa nisu to, to se lepo uradi u cilju nezagađivanja sredine. Jednostavno napiše se novi ustav, ustav u Srbiji se napiše, Srbija je država i kraljevina, uvede se to kraljevina, jer mi smo imamo kralja, nemoj da se pravimo majmuni, znači kraljevina i država, ne nađeš srednje rešenje, Srpska i drugih naroda, znači pravoslavna država Srba i drugih naroda. Zašto drugih naroda? Zato što drugi narodi isto žive ovde i treba da imaju svoje prava, ustavna prava jednaka kao i Srbi. Znači ništa manje. A sad baš da nazivamo državu pa da nabiramo sve narode i narodnice koje ovdje žive, to je malo, bilo bi dugačko i drugih naroda. Stavi, eto da kažemo tako. Znači da se niko ne bi našao povređen. Jer svakog treba poštovati, svaki čovjek i treba jednako se gleda, svaki čovjek treba da se radi. Ja jesam da Romi isto radi u svim strukturama i u policiji i u inspekciji i u tržišnoj inspekciji, komunalnoj inspekciji i da rade u inspekciji PDV plaćanja, da se plaća i smanjiti taj PDV, 20% PDV, ma daj nemojte zezati, 20% PDV, Mišković 100 milijardi, Karić 100 milijardi, 200 milijardi imaju, vi se zezati. Kako Deripaski Putin utero PDV? Utero mu 50 milijardi potpisao, gledajte malo YouTube, vi tu nešto udarili po pozivima pre Marija Terezije. Ajde zovite sudske pozive pre Tita, one, za kraljine Jugoslavije. Zovite te. Petrašta knjiga, ima to negde. Prečeprkajte pa pozivajte ljude koje kome su komunisti oteli zemlju, pa sad su na njoj. Ima i to, brate. Ima tu nepravilnosti kako hoćeš. A to niko neće da četrka. A, ne valja kad vam uzme se dve, tri ulice. Moje ljudi, budite. Što ne želi sebi, nemoj ni drugome. Takvi ljudi, budite. Srbi i ostali narodi, da vidiš kako će lepo ovdje da krene. Sa 210. pozicije ide na 200. Sa 200. na 150. 150. 120. Pa za 5 godina eto nas među prvih 80. Znači, gdje smo među prvih 80? 67. godine smo među prvih 30. Jako brzo progres napretka ide ako sami sebe poštujemo. Da bi sami sebe poštovali, javite ovdje, dečko ima keroje, jako rasno, lepo, on čovjek keroje, gaj, bavi se biznisom. On ako ne plaće PDV, on ga tamo kroz nešto pomaže, dečja sela i tako. Znači, jednostavno moramo uvesti jednu normu, a to je da shvatimo da PDV kad se plaća, treba da se trči sa osmehom da se plaća.
Ako građani ne može zdravstveno da obezbedi primanje leka, treba država da mu da socijalnu pomoć minimum od 12.000 dinara. Jer sa 12.000 dinara on može nekako kupi lekove i jedva uz neku toplu ćeba, del grejanje ne može da plati za te pare, da preživi, pošto to plane traže svoje, to je bre armija, ja sam rekao, 3.400.500.000 Srba sisa državno, sisu rade državnim strukturama. Pa dok to, brate, nemojte se zezati. Pa to je 55% građana radi, mislim ako kažem da svih 7 miliona radi, ali ne radi, znači ajde kažem 4 miliona radi, od toga znači, od toga 1 milionče radi ili 800.000 ljudi, istina, ja zovem, levo uo bit će par neki. Znači, radi u privatno mulja, od tih 800.000, 780.000 PDV ne plaća, a 20.000 plaća. E to vam je Srbija. Zato mi propasli smo. Zato što ovi 20.000 ne možete da izdržava, brate, armiju od 4 miliona ljudi. I plus 3 miliona penzionera i dece. I ovaj ljudi koji su maloletni, koji još ne radiš, koji su školu i dece. Znači, sada vršimo jednu malu obuku kako se ponašamo. Da bi nam bilo bolje. Znači, pod broj 1, treba 8 milijardi u budžet kroz kontrolu i sve kroz kompjuterski očuvan sistem. Ne, bak pa prikaže lažno, pa kao nestala milijarda. Ma za to, za te priče, Nemci su radili još pre 30 godina te fazone, još kad je uveden kompjuter, oni su imali te sisteme. Znači, ne taj sistem. Tri kontrole. Znači, kontrola inspekcija, kontrola inspektora inspekcija i tajni kontrol inspektora inspekcija. E, onda će Srbija krenuti nabolje. Ta tri kruga vama u cijeloj Srbiji ne treba više od 880 ljudi da zaposlite u ta tri kruga. Ne zelena, ne plava policija. To je jednostavno državna inspekcija se zove. Državna. Na svim i u Vojvodini. Gde god dođe do, dobar dan, došla je državna inspekcija. Znači, visoko, kulturno, kvalitetno, psihološki obrazovani ljudi, gde i medicinski kurs prolaze. Zašto? Pa neko može da pozvi kad čuje šta je sve uradio. Može mu pozvi. Znači, mora da mu pruži prvu pomoć sa inspektorom. Ne može sad inspektor dolaziti sa Crvenim krstom pa da zove, mislim, zdravstvo nam je i ovako, kao je bulik da nam se ministar mora lečiti u Nemačkoj. Koliko zdravstvo u lošoj situaciji, imamo lošu opremu, imamo ne mogu oni sa lošom opremom da to organizuju. Ja gledam na Google Plusu, objavljuju se sprave za zdravstvo, 10 eura uplatiš 20, kompletan organizam se pregleda, unutrašnji kanali 3D. Kako je zezancija ove stare, bre, da oni se iskrču te stare sprave, ne može zdravstvo, bre, sa starim metodama. Svaka čast zdravstvo dobro nekako izdrži. Samo tu mora isto da se naprave restrukturiranje. Šta je restrukturiranje? Znači, ne može 50 klinki da se šeta, a onaj tamo Drašković, načelnik poliklinike, on ko zna šta radi čovjek, pita je Boga u kojim je on problema. I znači, mislim, ne može tako, brate. Ne može tako. Mora društvo da se sredi, uredi. Što ne želiš sebi, nemoj ni drugome, a u cilju da budemo profesionalci. Ko smo u 6. i 5. veku imali državu u 6. Znači šta sad mi tu bre, ovi dok su jurili svinje po Evropi, sad oni imaju državu, imaju sve bolje od nas i sad mi dižemo dva prsta, koliko još da potšišam kosu, koliko, 22 centra, 21 centra, da 20, koliko, kako da češljam, kako da se umijem, kako da vežem tertle, šta se vežem, kako da se vežem kuć, koliko da imam milijon zahteva mi njemu treba da uradim, da bi ušli tamo. Pa mi kad smo imali državu u 6. veku, mi tim što su jurili za svinjama, mi smo možda dali jedan, samo jedini uslov, a to je da mi se bre prekrstiš, pomoliš Bogu i da me gledaš u oči. Oni nikada u oči nisu gledali i zato nikad nisu puno ulazili u naše države. Zašto? Zato što uvijek lažu, petljaju, muljaju, varaju bre. Pitaj bilo kog iz Evropske unije parlamentarca da te gleda u oči. Jel ti želiš dobro narodu Evrope? Svom, u oči me gledaj. Ako vas duže gleda 4 minute u oči bez sklanjanja pogleda, znači to je najbolji psihološki test svakog čovjeka, ja ću pojesti samo ovaj travnik ću popasti. Znači, dajte mi ovdje, sve ću ovo pojesti, ali dajte mi malo vremena, mogu zovem da. Znači, preći ću travu da jedem. Kao kozice, ove sve što su prošle. Komšine, ja ću postati kozo. Ajde, počet ću travu da jedem. A ako vi uspete da čovjek vas gleda 4 minute bez treptaja ispod oka i treptaja pored usne,
to su znakovi laži. Znači, kad mu trepne do usne mišić, to mišić ga laže. Ne može da kontroliše mišić laži. Ili kod oka. Ili kada se ne gleda u oko, samo malo skrene ulevo. Znači, to je dekoncentrisan čovjek, pun muljage u glavi, nesiguran i koji samo mulja, petlja i gleda samo za sebe, a ne za Evropsku uniju. To o parlamentarcima Evropske unije. A o srpskim direktorima, komunalnih, predsjednicima opština, isti taj sistem, policije, obezbeđenja, DBA, BIA, svih struktura, inspektora, političara, političkih partija, udruženja, kad sklapate ugovore, kad sklapate poslovne ugovore. 4 minute, ne gleda li te u oči kad ga pitaš, gleda u stranu, taj vas laže. Nema kako zaključivajte posao, samo će vam firma otići u bulu i sjebaćete radnike koji se zaposlili, nećete im dati plate. Eto, to je jedna mala ovako caka i tajna da kroz časove koji će biti 3333, ja želim da vam polako, braćo, Srbi i ostali narodi, u kraljevini Srbi i državi, kraljevina i država Srba i drugih naroda, želim da se malo pametite. Posle Titove smrti se puno žurki pravilo i svi su vukli svojim kućama, vikendicama, a sad su te vikendice prazne, očupanih slavina, očupanih kuhinja. Malo degutantno, priznaćete. Svuda kuće po 2-3 sprata, a se pusti spratovi, deca pobegla ili ne daj Bože gde su pobegla. Ili... Mislim, ajde malo da se duže gledamo, ogledali da se više molimo Bogu i bit će nam bolje. I da jedni drugima ne podmećemo rupe, jame i tako. I ne želimo zlo i da crkne komši krava ta naša. Ma to su bre izmislili gluposti. To su samo priče babske. Eto toliko. Pozdravljam vas puno. Bog vam dao zdravlja. Vidite lepo mjesec. Čina lepa, lepo leče. Srce crče. Jesen je tu, je blizu oktobra. Thank you.